već dva sata ih zove, šaljem poruka, mi nikome ne. Borba Paula ili? Nema je. Koja je borba? Nema borbe. Koja bi trebala? Sad ide. Znači iza ove ide dulje? Da. Stop.
Majke, ti koliko je ovaj baško? Ovaj baško koji... Koliko je, mislim? Pa ja ne znam. Mislim da su rekli 197, ne 197. Više. Znači, katastrofa. On na svakoj slici strši. On strši paško. Ko ja bi? Ma već veći. Ne, ja tu, ja stvarno to ne znam. Ne znam ovaj cijeli. Moguće da je malo pamet. Znači, ovo nije ni do uha. Do ramena. Pa gdje si, Marija? Koliko? 5, 3.